Povodom najradosnijeg dečijeg praznika Uskrsa, lokalna fondacija Stara Pazova organizovala je donatorsko-humanitarnu avanturu uskršnjeg jajeta. Preko 100 dečice je zajedno sa roditeljima osmišljavalo izgled jajeta, a sve to im je bilo omogućeno od strane sponzora koji su podržali događaj. Najvrednija nagrada za najlepše ukrašeno jaje je bila bicikl. Ponosni vlasnik je 8-godišnji Vladimir Opavski, kome će novi bicikl baš dobro doći. Ovo sam kao sa prstom u temperu i onda sam ovako dao tačke. A ovo ostalo nešto si da, bojio? Da, ovo sam isto sa prstima, a ovo sam lepio ovako je malo. Jel si dobio sam ideju da to tako uradiš ili ti je neko pomagao? Sam. Vladimiru je Uskrs najdraži praznik. Farbali smo jaja. Dobijali poklone, išli smo iz kuće do kuće i to je to. Ovo je 6. put da lokalna fondacija Stara Pazova organizuje ovaj događaj na Uskrs, s tim što su se poslednje 3 godine fokusirali na najmlađe, jer je bitno da i oni shvate koliko je humanost važna. Upravo je ona osnovni cilj ovih akcija. Zaista veliki broj zainteresovanih, preko 100 učesnika, oko 300 skuvanih jaja, koja će sve sutra već biti podeljena na narodnim kuhinjama. Znači, humanitarnu notu smo obuhvatili, tako da će ta kuvana jaja neće biti bačena ili nešto, nego i ova oslikana i koja nisu oslikana, jer smo nabavili malo više, biti podeljena onima kojima je to najpotrebnije, da i oni ovaj praznik provedu barem taj dan da im bude malo ulepšan. Sav prihod od prodaje kotizacija, koje su u stvari male donacije, odnosno mali lokalni donator, i svako dete je postalo donator svoje zajednice, i to je ono zbog čega se sve ovo radilo, a ta suma koja je već prikupljena bit će uplaćena u naš fond i mi onda raspisujemo konkurs javni gde se prijavljuju sami građani sa svojim idejama koje realizuju. Ovom prilikom su bile dodeljivane i nagrade za nedavno organizovan likovni konkurs u svim osnovnim školama u opštini. Jana Stojanović iz Nove Pazove je za najbolji rad dobila platno na kom će moći dalje da usavršava svoj talenat.